Dakle, devojke, ovo je početak kulinarskog izazova. Ukrasite tortu u obliku dvorca. Aha, super, super! Ja to baš volim. Dakle, uzet ću kalup sa kulama i nasuti šljokice u njega. Pogledajte kako neverovatno sijaju. Jo? Kula nije ustala. Dobro, onda ću pokriti cijelu tortu šljokicama. Da? Prelepo! Baš mi se sviđa moja torta. Melisa, šta si uradila? Sad mi se kija od tvojih šljakica. Prošlo je. Dakle, vreme je da ja ukrasim svoju tortu. Žao mi je. Okej, odmori se malo, a ja krećem. Unapred sam otopila malo čokolade. Boja je tako lepa. Dakle, uzimam nož i umačem ga u čokoladu. Na papiru ostavljam otiske noža. Čekam da se osuše i eto, ispala su pera. Poređat ću ih na tortu. Jao, cool. Dakle, svoj dvorac ću napraviti na ovom velikom drvetu, ali nešto nedostaje. Tačno. Uz pomoć kašike napravit ću latice. Spojit ću nekoliko latica zajedno da dobijem cvijet. O da, ispalo je prelepo. Gledajte. Drvo je procvetalo. O da, baš sam se potrudila. Sviđa mi se rezultat. Jao, verovatno je bolje da probudim Melisu, inače neće stići. Melisa? Kod tebe već sve gotovo? Okej, moram da se ubrzam. Uzet ću ovo pakovanje i umočit ću ga u čokoladu. Super! Stavit ću ovo na tortu, pa će biti kula. I pokrit ću sve žele bombonama. Lepota, baš mi se sviđa. Ovo liči na cigle, da? Devojke, odlučili ste da se takmičite? Da vidimo ko će prvi stići do cilja. Vreme za poslednji sloj. I ovo je nerešeno. Da, ali meni je već spreman dvorac. Jel tako? Okej. I moj je spreman. Iskoristit ću snagu rubina. Wow, lepota. Ostalo još da ukrasim sve životinjama. Pogledajte kako slatko. Moja torta je spremna. Dajte da razmislim. Mislim da je vreme da upotrebim dijamantske moći. Tako. Dodat ću još kočiju i eto, torta je spremna. Obe torte izgledaju zanimljivo. Probat ću prvo ovu crvenu. Miriše dobro. I ukus je dobar, svaka čast. A sad je vreme za dijamantski dvorac. Također izgleda dobro, ali bitan je ukus. Čestitam, devojke. Obe ste pobedile. Kakav cool. Baci kocku, Jennifer. U sljedećem krugu ukrasite tortu uz pomoć kolača. Biće rađeno? Ne, jaja su moje. Ja ću prvo početi da kuvam. Dakle, treba mi činija za testo. Ne, ova je sasvim mala. Ni ova ne odgovara. Opa! Ovo je prava veličina. Dakle, na redu su jaja. Odlično, bacit ću sve u vis. A sada u akciju kreće oštri rubin. Hajde, nemoj me izneveriti. O, da, tačan pogodak. Sve kako treba. Sad ću dodati mlijeko. Ne, ovog je premalo. Ovoga će sigurno biti dovoljno. Sipam sve mlijeko u činiju. A sada treba dodati brašno. Super, to je baš lako. Svaka mi čast. To je to. Ostalo je sve dobro promešati. Uradit ću to uz pomoć svoje moćne crvene mutilice. Cool. Testo je prave gustine. Svaka mi čast.
A sad ga sipam u kalupe. Odlično. Zatim druga runda. Zatim treća i četvrta. Nisam džaba napravila toliko testa. To je to. Ostalo je ukrasiti kolači kremom iz poslastičarskog šprica. Dodat ću malo boje i promešati sve. Lepota. To je to. Stavljam da se peče. Tu će mi trebati sve rerne koje imam. O, da. Ostalo je malo sačekati. Takav miris. Ostalo je da stavim sve u rernu. Jennifer, ne zanima me ništa i meni treba rerna. Traži neku drugu. Pa dobro, naći ću. Jo, šta da radim? Slobodna je samo ova rerna. Izgleda da nešto čujem. Ovde baš i nije bezbedno. Sudeći po mirisu, keksići su već spremni. Tako su lepi. Obavezno treba dodati kremu. Da, svaka mi čast. Dodajem ukrase i eto. Već imam spremnu osnovu sa slatkim paunom. Treba samo da poređam sve gotove keksiće u obliku njegovog repa. Šef će biti oduševljen. Ovo malo putovanje u potrazi za rernu me je učinilo jačom. Okej. Tu sam da dovršim svoje keksiće. Uz pomoć kreme ću napraviti kompoziciju od 3 kaktusa sa cvetićima. Da? Svaka mi čast. Gledajte kako je slatko ispalo. A na drugi keksić ću staviti kornet. Da! A belom kremom ću napraviti bradu i prikačiti ruke i nosić. Gledajte, ispao mi je patuljak. Štapići, tačno. Od njih ću napraviti ogradu. Odlično. A od oreo kolača ću napraviti zemlju. Samo sve treba izmrviti. I ne zaboravljam na dijamante. A keksiće u obliku biljaka i patuljaka ću poređati unutra. Ispalo je kreativno. Dakle, šta imam ovdje? Probat ću prvo ovu tortu. Nije loše. A šta je ovdje? Probat ću prvo ovaj kolač. Da, prilično je ukusan. Dakle, pobedile Melisa. Baš sam se trudila. A sad mi spremite palačinke. Bit će rađeno. Dakle, testo za palačinke je tu. Sipat ću ga na tiganj. Odlično, nacrtat ću konturu dijamanta. Da vidimo šta je ispalo. Da, sjajno. Ja sam pravi umetnik. To je to. Moje jelo je spremno. Jennifer, pogledaj. Ne sviđa mi se. Gledaj šta ću ja napraviti. Šta? Belo testo? To nije u redu. Ja želim crvene palačinke. Da vidimo. O, da. Ova boja mi se baš dopada. Dakle, sipat ću malo na tiganj. Super. Napravila sam nekoliko komada. Jesi vidjela? Pa ništa posebno. Okej, neću gubiti vreme. Skuvala sam preliv za palačinke. Unutra ću sipati belu čokoladu. I preliti moje palačinke sa tim. O, da, ispalo je tako dobro. Dodat ću šlag, marshmallow i naravno jedan dijamant. Pa dobro, nije loše. A ja ću uzeti kondenzovano mlijeko i preliti svoje palačinke. O, da. Zatim ću ukrasiti sve voćem. Dodati listić mente i eto. Prijetno! Da pogledamo vaša jela. Ovo je definitivno suvišno. Okej, da proverimo ukus. Izgleda dobro. Ali ukus mi nešto, kažem iskreno. Okej,
Prelazimo na sljedeće jelo. O da, ovo je odlična kombinacija ukusa. Sviđa mi se. Dakle, Jennifer je pobedila. O, hvala. Dajte mi da razmislim. Ovo ili ovo? Mace, kuce, da, hajde. Drži se, Tara. Ja već imam fil. Pa šta? Ja sam već pripremila roze kore. Stvarno? A ja imam čokoladne kore. Dakle, vreme da sastavim tortu. Dodat ću fil. Treba staviti što više. Tako je. Preko stavljam koru i još malo fila. Gotovo. Mislim da će toliko slojeva biti dovoljno. Što? Tara je već završila? Da, ne zaustajem. Već sam sastavila tortu. A sad ću uzeti nož. Treba da odsečem višak sa torte. Da, odlično. A sad ću premazati sve kremom. Uspela je. Nejte, šta misliš? Pa nije loše, ali moja čokoladna torta je bolja. Veruj mi. Šta to pričaš? Zar ne vidiš da je moja torta bolja? To ti ne vidiš, a? O ne, naše torte su se spojile. Sad imamo jednu tortu. Sve je to zbog tebe, Nate. U redu. Svoju polovinu tortu ću preliti glazurom od Skittles bombona. Kakva lepota. Sviđa mi se. Ljubičasta boja savršeno odgovara. Nate, zašto ponavljaš za mnom? U redu. Ja ću napraviti tortu u obliku mačke. Stavit ću glavu mačke. A ja ću imati polovinu sa psom. Dodat ću detalje u obliku šapa. Tara, to ti ponavljaš za mnom. Okej, hajde da pokažemo Belly. Tara, daj mi to, ja ću. Hajde zajedno. Wow, uspeli ste. Napravili ste tortu i sa macom i sa kucom. Jedva čekam da probam. Polovina sa macom je tako ukusna. Cool. A sad ću probati ovu stranu. Wow, roze kore. To je divno. I ukus je fantastičan. A ljudi, cijela torta je pobedila. Šta? Ispade da smo oboje pobedili? Neočekivano. Da li zaslužujem poljubac? Šta je ovo, krem? Da, tako ti treba. A sada želim, šta da izaberem? Treba razmisliti. Wow, krokodil, da, krenite. Jednostavno kao pasulj. Tara, zar ti nije strašno? Jao, Nate, napravit ću najbolju tortu, kao i uvek. Dodajem želatinu vodu, nakon toga sipam sve na plet i malo čekam. Pogledaj, ispalo je žele. Stavljam preko koru, a sada sastavljam tortu. Kora, fil, kora i fil. Da, odlično, uspela sam. A sada uzimam komade torte. Nate, nemoj ni misliti, neću da delim. Pusti me. Dakle, poređat ću sve ovako. Ovo će biti šape i rep. A sad ću napraviti glavu. Odlično mi ide. To izgleda tako slatko. Uzet ću zeleni krem. Ups. Što si uradila, Tara? Dosta, prestani. Ovo radiš namerno. Daj mi. Ups, izvini, Nate. Dobro, imam još kreme. I stisnut ću to na tortu. Tako je. A zatim ću sve razmazati uz pomoć lopatice. O, izgleda slatko. Sviđa mi se. Ovo je pravi krokodil. Super. Hej, šta je ovo? Čips. Nate. Samo sam hteo da jedem. Šta da radim dalje? Čipsa nema? Ideja! Iseći ću rupu u sredini torte. Da, super. Zatim ću sipati bombone unutra. I zatvorit ću rupu. Izgleda ukusno. Zatim ću istisnuti fil na tortu.
Koristit ću plavu boju. O, kakva lepota. Treba mi puno fila. Još malo. Da. Zatim ću razmazati sve. To nije teško za mene. Ja sam pravi majstor. Svaka mi čast. Radim ovo neverovatno brzo. Super. Sada uzimam kantu sa džemom. Pogledajte kakva lepota. Ovo je neverovatno ukusna glazura. Sipat ću je na tortu. Da. Lepota. Zatim ću sve razmazati. Super. A sada uzimam gumene krokodile. Tako su lepe. Dakle, stavit ću ih na tortu. I još ću dodati različite gumene bombone i slatkiše. Eto. Čak mi je ostalo malo bombona. Mogu ih pojesti. Eto. Pošto smo Tara i ja završili, Beli je ostalo samo da proba. Da, prijatno, Bela. Wow, pa vi ste sjajni. Hoću da počnem sa ovom plavom tortom. Tu je puno žele bombona. To me raduje. O, da. Sviđa mi se. Ova torta je u obliku krokodila. Cool. Hoću da je probam. Nije loše. Sviđa mi se izgled, ali ukus nije baš najbolji. Pobednik je Nate. Da! Pobjeda je moja. Znao sam da sam najbolji. I posljednji zadatak za vas. Napravite mi tortu u obliku zeca. Dobro, treba mi Nutella. Uspeo sam. Dakle, otvaram teglu. Da, obožavam Nutellu. To je prelepo. Dakle, sipam Nutellu na tortu. Treba mi što više Nutelle. Sva torta treba da bude prekrivena čokoladnom pastom. Da, savršeno. Sad ću sve razmazati, a zatim rasporediti žele bombone po torti. Eto ih. Ovdje ću staviti jednu. A ovdje šta? A gdje je bombona? Zašto me tako gledaš? Da, to sam ja ukrala. Ja obožavam ove bombone. Tara, ne! Ovo je već previše. Ne smeš više. A sada crtam usta i nos. I dodajem još malo bombona. Imam još poki štapiće. Hej, to je moje, Tyra! Sve što mi dođe u ruke odmah postaje moje. Moram biti pažljiviji. Inače ću sve izgubiti. Dobro, napravit ću brkove od ovih štapića, a na uši ću sipati šarene konfete. Da, izgleda lepo. Ups. Šta? Nate, pokušavaš da pokvariš moju tortu, ali ti to neće uspjeti. Dakle, dodajem bombone, a s polja ukrašavam sve zekama. To je tako slatko. Sada stavljam bombone na vrh i dodajem puno žele crva. Odlično, uspjela sam. Uhvatio sam, hvala. Pa, pošto smo završili, Bela izvoli. Kako sjajno! Probat ću prvo ovog čokoladnog zeku. Sve se prosulo, pa dobro. Tu su čak i poki štapiće. Obožavam ih. Ovdje je slatka roza torta. Probat ću komadić. Wow, unutra je gomila bombona i roze kore. Ukus je savršen. Odlučila sam. Tyra, pobedila? Da! Pobjeda je moja. Presrećna sam. Nate, a ti si izgubio? Wow, koliko različite hrane. A šta ćemo sa njom? Sve jednostavno treba da mi napravite tortu. Aha, pa to lako, naravno. Evo i torta. Odmah ću
sve ukrasim, uzet ću paletu sa roze kremama. Tu su savršene roze nijance. Aha, kakvi su to zvuci? A Rumi svira saksofon. Wow, kako lepo. Baš mi je trebala muzika kao pomoć. Dakle, istiskam kremu na tortu. Savršeno. Hvala na pomoći. A sad ću rasporediti kremu po torti. Barbie, baci kocku. A sad je moj red. Ja imam slatko roze i jestivu hartiju. Tako ukusno, treba je iseći. Iseću krugove. Ne ide mi. Dobro, uzet ću veće makaze. A sada sečem krugove. Uspelo je. Savršeni su. A šta je, Rumi? Ups, izvini, molim te. Makaze su bile toliko velike da sam slučajno isekla tvoju tortu, izvini. Sve sam popravila. A gde sam stala? Tačno, jestiva hartija. Napravit ću od nje cvijeće. Pogledajte. To uopšte nije teško, ali tako lijepo. Okrećem i eto, dobila sam prelepe roze ruže. Ukrasit ću tortu njima. Ostalo mi je malo kreme. Sad ću da ukrasim svoju tortu. Joj, kako divno. Torta je ispala tako slatka. Sviđa mi se. Opet glasna muzika od Rumi. Prestani. Izvini, Barbie, ali ne mogu da živim bez muzike. Sad čekaj malo. Ovo je moj solo. Jehu. Eto, a sada mogu da ukrasim tortu jestivim kristalima. Joj, kako je samo lepa. Mnogo mi se sviđa. A sad ću da pevam. Odlično. A evo i mojih nota. Uhvatila sam ih. Sad ću ih zalepiti na moju tortu. Da. I dodajem figurice mog tima. Idealno. Moja torta je spremna. Tako je lepa. A Barbie, a kako si ti? A meni je ostao posljednji dodir. Napravila sam jestivi krevet. Stavit ću ga na vrh. Posadit ću Barbie i okačiti lep suncobran. Odlično je spalo. Nevjerovatno. Oho, već ste napravile torte. Odlično ste se potrudile. Probat ću prvo ovu roze. Miriše odlično. I ukus je ekstra. Odlično, a sada torta Rumi. Šta se to dešava? Dakle se ovdje pojavio demon. Devojke. Sad čekajte. Sredit ću ja to. Treba samo da mu pojedem slatku glavu. Bilo je ukusno. Gotovo. A sada da probam samu tortu. Tako je lepa. Da ocenim ukus. Nije loše. Ali ko je pobedio? Rešeno. Obe ste pobedile. Čestitam. Da, pobeda je naša. A sada morate da mi napravite palačinke. Odlična ideja. Treba da otpevam. Šta? Rumi? Zaledila se i ne reaguje? Dobro, posle ću rešiti to. Treba odmah početi da kuvam. Za početak ću razdvojiti belance i žumance. A sada mešam žumance sa šećerom. Odlično, sve mutim. Super! A sada prelazim na belanca. Dodat ću roze boju. I također mutim. Treba da se dobije pena. A sada sve mešam sa žumancima. Tako je, gotovo. Hajde da ispečemo palačinke. Imamo odličan roze tigar. Wow, prva palačinka je već gotova. Idealno. Sad ću napraviti celu hrpu palačinki. Tako lepo mirišu. Rumi bi već trebalo da se probudi od mirisa. Ništa ne radi. Šta ako udarim? Ne, to neću raditi. Bolje da uzmem kalup i isečem oblik medveda. Da. A sad ću dodati detalje uz pomoć tečne čokolade. Kako je slatko ispalo.
Jao, a Rumi se još uvek nije probudila. Ovo je moj trenutak. Sad ću iskoristiti svoje moće do maksimuma. Pripremit ću idealno jelo. U tome će mi pomoći mnoštvo mojih ruku. Pripremit ću odmah 4 testa. 4 puta veće porcije za isto vreme. Palačinke će biti ljubičaste. A tako su lepe i primamljive. Eto, dobila sam 4 hrpe. Gledajte. Da. Gotovo. A Barbie, šta kažeš? Ja sam u šoku. Ovo je tako super. A moje palačinke sada izgledaju dosadno. Tačno, dodat ću jagode. Odlično. Ali jagode sa bananom su još ukusnije. Tako da ću dodati ju. Kakva lepota. Ovakav fil će se svima svidati. Dakle, dobila sam palačinka sendviče. Šefe, probajte. O, svaka čast. Baš sam stigla da ogladnim. Hoću da probam Barbino jelo. Njene palačinke su divne. Da, jako su ukusne. A šta je ovde? Opa, ljubičaste palačinke. Tako su pufnaste i ukusne. Rešeno, Rumi je pobedila. Da, ovo je moja lična pobeda. A sada želim cupcake. Oho, a šta to tako ukusno miriše iz Rerne? Wow, pa to su naši kolači. Ali tako su dosadni. A dobro, za početak ću promeniti papir na roze. Tako je bolje. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Prvo mi trebaju Skittles bombone. Treba izdvojiti samo roze. Stavljam ih u činiju. Dodajem šećer, šlag i sve mešam. Dobili smo krem sa ukusom Skittles bombona. A sada treba ukrasiti kolači. Tako su lepi. Rumi, šta? Ne. Dobro, pojedi već to. Hvala Barbie, tako sam gladna. I uzet ću još ovaj. Dobro, nije mi žao. Ok, složit ću od kolača oblik haljine. Dodat ću traku, čarobni štapić i krunu. A nešto nedostaje. Tačno. A lepe cipelice. Lako ću ih napraviti od kolača sa konfetama. Prvo treba otopiti belu čokoladu. A sad ću od bele čokolade napraviti oblik za džon. I dodat ću lepe detalje. Odlično. Sve ću sastaviti, a štikla će biti od slomčice. Gotovo. Ispalo je tako dobro. Hej, Rumi, zašto nemaš ništa? A? Ne brini, sad ću brzo napraviti kolači. Uzet ću ovo. Odozgo ću sipati šlag, puno šlaga. A zatim ću ukrasiti sve kockicama. Tako je. A sada sečem kolač. Unutra stavljam slatku pljeskavicu, soseve od kreme, lepinju od mastike i poklapam drugom polovinom cupcake-a. Dobila sam slatki burger. Sjetila sam se. Napravit ću od kolača pakovanje nudli. Da. To izgleda cool, jel da? Sad ću sve lepo poređati i eto, ja sam završila. Šefe, probajte što pre. Prijetno. Dobro, probat ću prvo Rumino jelo. Čokoladni štapići, ukusno. Tu su čak i nudle, zanimljivo. Ok, a sad ću da probam jelo Barbie. Joj, to izgleda slatko. I ukus je tako nežan. Nevjerovatno ukusno. Ali ko je pobedio? Dajte da razmislim. Barbie, ti si pobedila. Da, hvala. Čekajte, šefe, uz moje jelo ide i pesma. Slušajte. Hrana sa koncertom, zanimljivo. Tu su čak i kokice. Dajte mi još da razmislim. Da, Rumi je pobedila. Da, pobeda opet moja. To nije fair. A šefe, čao. A da li znate da je ovaj štapić zaista čaroban? Sad ću vam dočarati divnu odeću.
Šta? Oho, ja sam princeza! Kako je to super! Barbie je pobedila! Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. O, to je torta. Njam, njam, njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. A ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte. Deni nije ništa smislio. Čak ni čokoladu ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Deni. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Deni, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. A ko je to? Labubu, baš je sladak. I ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. To je nešto neobično, ali sviđa mi se. A kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se, stavljam like. Ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, njam, obožavam lizalicu. Vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata.
Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić. Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. O, šefe, super! A šta dalje? A sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. Vreme je da serviramo jelo. Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? A ja sam skuvala krompir. A sada treba dodati bibera i soli. Eto, a zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije i još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira, a miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladije. A zatim ću iseći lepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Danny, daj mi Cheetos, a moram da ga izmrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Tako je. Ostalo je sad čekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir. Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je. Ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. Kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, a možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno posljednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da. Krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Danny je pobedio. Čestitam. Da, pobede moje. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom. Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, ćao. A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek-delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i iscediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem se u rernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve. Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. O da, uspeo sam. Gledaj, robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. Zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. Ne brini, robote, svima se dešava.
čekajte, a šta ja da radim? A, tačno! Mogu da uzmem gotovu tortu? To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to! O ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? A, kako to? Vi ste luzeri. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači. Uzmi šećernu vunu. O, šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. O, pada. Došla mi je ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac za torte, ali treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. Hvala, robote. Ostalo mi je bolje. O ne, opet mi je tužno. Odlično. O, kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam poklopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Wow! Ju, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. O, šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? O, kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu. Ovo je pobjeda. Čestitam, Gloria. O da, pobjeda je moja, to. Hvala, robote, ti si najbolji.